Znači, nije neki dečko od Aleks? Neki dečko od Aleks? Ne, ne, ne. Okay. Da Aleks nije imala dečka, rekla mi da sam ja prvi. Da. Stvarno? Dobro, takav seks imate. Posle prvog svi su drugi. Idemo dalje. Pitanje za Filipa, a nije tu. Dobro. Pitanje za Filipa Cara. Kažem, vidi se da voliš Dalilu i da goriš od besa kada je u blizini Anđelo. Za drugare možeš, Filipe, lagati do sutra. Nas ne možeš jer tvoj pogled konstantno govori sve. Dobro, ti ne možeš stvarno pogleda sakriješ. Da, da, da. Više, to je to. I šta ćemo sad? Ne, ja ti ne pitam. Ne znam šta bi rekao, Milan. Jesi zborao sinoć na žurci malo? Smešno, nisam. Evo, a jesi gledao ih? Jesi tražio nekome da se pomeri da je vidiš lepo? Ne. Kome sam tražio da se pomeri? Da li je to Fran stavio, neko bio ispred, da pa si evo, ti rekao, ne znam... Slobodno, nek se ta osoba ustane i nek se digne. Moram da kažem da ustanem. Zato sam ja danas i ušao u radio i rekla, ja znam da si gledao zato što sam ja tebe videla da gledaš. Napravim i kada kacim. Ne, ide ti uz godine. Bilo je, bio je moment, Dalila je bila za rulet stolom, a Anđelo je sedeo tamo na blackjacku i Filip je bio, je pa jesam, ja se pratim. Ja sam na žurci prvih sat vremena posmatrala sve. Ja mnogo više vidim nego neću ja još to da pričam. Vezano za mene? Ne, ne, za tebe i za mnoge ovde. Za tebe sam ovo, samo sam to juče videla. Detektiv, aha. Tako je. Gdje ti je značka? Milane, nije, imam drugu značku. Aha, beč. Gde je on izašao na cigaretu i na kraju se vratio. Nije, ne znam da, nije Fran, neko je stajao ispred i on je rekao samo malo. Slišaj ovoga, kruzova. Samo malo! Samo malo, samo malo, Nina, a Dalila se smela, nemoj da me lažeš, ja te pogledala i ti si mene pogledao, ja sam se okrenula, tako da, videlo se, što je normalno, ja mislim da bi bilo nenormalno da se ne pogledaju ili da se, to je meni, na primjer, nenormalno, to je izbjegavanje nečega. Još sad ću se ja ovdje sa svakim, pogledam ja ovdje svakoga. O pričam. Ne, ne, Anđelo, nisam, Nina, to su jedino omašila. Nisam stvarno. Da vidi gdje je tako zagrlje oko struka ili ništa. Suspenzija, evo, za to stvarno nikom nisam. Čak nisam u... Pogledao si, kad je ona krenula se smeje, ti nisi stavio napolje, ti si ušao unutra i onda si ruku stavio napolje. Ne gubi, biće ja ništa, verujem. Ja uvijek kad mi baca rulet, moguće da je to bilo kod vrata. Pa stanem pa zapalim brzo cigaru dok mi čipovi dođu u ono rulet. Naravno da primijetim, Milane, sve u kući što se dešava, primjećujem, s drugim ljudima primjećujem, ovako primjećujem, onako nešto posebno, se ne osvrćem na to. Jučer na žurci, znaš kako, kad se dešavaju te neke stvari, ko što on, kad se sa mnom dešavalo njoj, ljudi naš gledaju pa gestikuliraju, i sad ja onako za ruletom i ljudi gledaju u mene par njih i onako mi dalo cimu. I dva, tri navrata sam digao glavu pogledao, zato sam ja rekao sam to na radiju. Da sam vidio njen osmijeh, taj neki ovo ono koji ja mogu prepoznat. Totalno nebitno, evo gledat ću, znaš kako, ne bih volio da se sad dovedem u neku situaciju. Ja koji sam odlučio, koji sam završio odnos, koji sam ostao pri tome, koji ne želim i nijednim nisam nekim gestom pokazao da se želim u taj vratiti odnos. Samo sam pokazao onaj bijes, gnjev, gorčinu, razočarenje što se tiče mnogih stvari ovdje koje su meni stavljane na teret. I sad ono, ne znam, sad će ispast, ej, pogledao sam ili prokomentirao sam, sad sam ljubomoran, posesivan, volim još uvijek nju, vratio bi se njoj. Nemam problem ni da kažem da nisam još totalno... Ravnodušan. Naš, ono, emotivno sad, ne postoji za mene. Ne mogu to reći. Ne mogu to reći. Ne mogu ni reći da neke stvari ja, što se tiče nje, naš, nisam osjetljiv. Ono, ko što neku večer kad mi je uvrijedila nešto, pa sam se ja iznervirao, normalno... Da ti je gore kad neko s kim si bio. Ali sad nešto da ja pratim, da se ja nešto opterećem. Pa vi ko da ne poznate mene, pa ja sam ovdje, razumiješ, samo s Đoletom Kraljom Vipom još nisam bio. Mislim, ja nema kod mene toga. Dobro što ne znači da ješ biti. Nema kod mene tih fora. Ja sam rekao i za nju, što se tiče nje, ja kad se vidi tvrdo da sam ja, da kod mene su tvrdo zaključana vrata, ona će se, i to je normalno. Meni je to normalno. O, radi u svom životu s kim hoćeš, šta god hoćeš, samo nemoj meni radi problem, jer ga ja tebi neću raditi problem. A sad, da li će gledalac tumačiti da sam pogledao, prokomentirao ili nešto? E, to je već na gledalcu. Stvarno ne mogu da komentiram tog gledalca, ali ne vidim njega i nisam bio sa njim. Ali nisam nešto, Milane, posebno. Mislim da ste pratili žurku. Nisam nešto... Dobro, da jesi, gledao jesi. Pogledao sam možda... Gledao? Nisi sad ti lako došao. Naravno.
Naravno. Gledao si i promeniti se malo faca, čudno ti se to bilo sinoć. A nije, vjeruj mi da ne. Onda smo preterali. Možda jeste, zato što smo mi već bili, ja i ona, u situacijama da sam ja gledao i neki njen drugi odnos. Ja sam, što se tiče Dalile, sad ne bi volio da se ona uvrijedi, ja sam sa njene strane spreman na sve, kao što ona treba da bude spremna sa moje strane. Spreman sam na ružne stvari, na dobre stvari, na laži, na obmane, na teorije, na sve. Mene, generalno, njen život i to što će ona... Hoće ona s Anđelom družiti, hoće ona s Anđelom biti u vezi, hoće ona s nekim drugim nešto zapojiti, to mene ne zanima, vi ćete to vidjeti vremenom. Razumiješ, tako da... Eto, nisam nešto specijalno obraćao pažnju, možda je više Mina obraćala pažnju di ja gledam. Ja stvarno sam digao 2-3 puta, možda sam više sam gledao, mislim, u neke druge stvari. Ja sam sinoć bila posmatrač na žurci. Mislim da sam više, znaš ono, što se... Evo sad iskreno, ne znam da li su gledalci vidjeli, više sam se sa Zolom nekako i sa njim pričao o Ani, o tome di je, zašto nije na žurki, kad je došla na žurku tu, da mi se nije ni javila, ni obratila, više sam nekako na to obraćao pažnju, na neko njeno ponašanje, iskreno. Da, sad iskreno, bivši. Nešto, normalno da sam vidio Anđela i Dalilu i da sam vidio 2-3 situacije. A sad ja nešto da buljim, niti sam ja takav lit, niti sam ja pačanik, niti ja... Ja sam, Milane, svoje odradio što se tiče nje. Ja sam svoje što se tiče nje završio. Od šljako, gotovo malo prije je bilo pitanje. Tiše! Ja sam se nagovorio, napričao, narazbio, ovo ono. Razumiješ? Nema više za mene tih budalaština, tih gluposti. Ću ja ispravljati krive drine i vraćati se u neke odnose koje koštaju mene, moju porodicu, moje prijatelje, gdje se neko nervira. Džaba ima žena, brate, razumiješ? Tako da glupo uopće, glupa konstatacija gledalca. Ajde čuvaj Irmu. Irma! Je li gledao? Evo iskreno da ti kažem, Milana, ja ću sam rekla i Filipu, hoću realno da prokomentarišem ovo sad. Ona mene stvarno ne zanima. Ja sam rekla danas svoje mišljenje za neke stvari što se tiče moj njenog i njegovog odnosa. Ali hoću da kažem, ja sam sinoć vidjela to, taj isto pogled kako se naginje, kako gleda oko onog ruleta. Isto tako danas mi je malo falilo na radiju da mu izletim za Anđela kao jesam bio u pravu. Ali to je on tako umotao. Tačno sam dobila ispred očiju sliku njegove face. Samo ću te, jedan moment ću te prekinuti, Milane. Ajde da kažem tom gledalcu da budem iskren ovako i tom gledalcu. Da Filip Car ima neki problem s tim. Filip Car se ne bi Anđelu obratio ovdje za stolom kako sam ti se onda obratio. Znaš šta sam ti rekao. Filip Car ne bi rekao Marku Đedoviću neke stvari. Filip Car ne bi neke stvari... u odnosu mene i Dalile i nakon odnosa mene i Dalile jedva dočekao. Tako da Filipa Cara savršeno boli kurac, ali normalno da će pogledam uz Miljanu i Bebicu, pogledam... Ti gledaš šta pada za našu Euroligu za dva stola. Čovjek gledaš više šta pada na ruje. Moguće da je i to gledao sprotumač. Jer ja stalno igram na dva stola. I gledam. Nisam tio da dođem na taj stol. Irma, nisam tio da dođem na taj stol koji mi je draži za igrat rulet, zato što je Dalila prije mene došla za taj stol. Vidi, ja stalno gledam što Miki kaže u kupolu i koji broj pada i pitam Zolu konstantno i ovo i ono. Ja da pratim ko šta radi, ovo je ono. Ja to pratim u odnosu i u vezi. Mene su neke stvari kod nje, što se tiče nje, promakle kad smo bili u vezi, koje sam ja saznao nakon raskida. Sad da ja pratim šta radi Dalila. Stvarno mi ne pada na pamet. Pa znaš kako, malo prije si rekao da pratiš šta se sve dešava po kući, da sve znaš. Normalno, zamijetim sve, Irma. Ali malo si stvarno ti kaže. Svi mi zamijetimo sve. Pa ne živi nas 2 miliona ovdje pa da mi nešto može promaknuti. Žurka, nismo mi u, ne znam, studio 54, razumiješ, negdje. Nisam u nekoj diskoteci na 4 kata, pa ja sad ne vidim. Naravno da vidim sve. Naravno da kad stanem ovako da vidim cijeli stol. Naravno da vidim događanja. Da se opterećujem sa tim, ne. Da emotivno rješavam sam sa sobom još neke stvari, da. Neke stvari što su ostale, te neke iz prošlosti, to je taj neki moj njen odnos. Izdogađalo se jako ružnih i jako lijepih stvari. Ja sabiram utiske u svojoj glavi nakon cijele te veze i to je normalno. Ja bi bio nenormalan kad ne bi u svojoj glavi sabirao neke utiske svega što se i analizirao na radiokronologiju događaja šta se događalo. I on se isto misli za svoju bivšu vezu. Razumem. Dobro, ali... Gruja je već, on je u malo većoj mašini. Se vreme klima glavom što... Ja to riješim ovako, ja sam rekla isto to danas da kao Filip kada je Gruja bio na radiju, kao da se pronalazi, kao da... On sebe u toj cijeloj priči želi da skine cijelu priču. Treba da spinuje sve to, ali jedva... Irma, sada te pitam. Još jedno pa da se... A vidi, najrealnija sam. Iskreno sam danas... Okej, pa ne možeš se sad ponavljati. Iskreno sam i nisam, ali da uvijek pričate iskreno. Ja uvijek.
Da li on njoj sve radi zinata, ona njemu sve? Šta je to mišljenje? Da, meni tako ispadne jer ona je zna... Znaš šta ga je nerviralo što se tiče Anđela jer je to par puta kad su oni bili drugovi, jeli, kada nije bila uopšte ova priča, on je to svo vrijeme potencirao tu priču. Bila je priča ovdje da su oni samo drugarski popričaju i tako dalje. Kunem ti se, ja sam danas dok sam slušala kako on izgovara, ja sam vidjela Filipa u facu da mu nije dobro i da jedva čak, samo što nije rekao, eto ja sam bio u pravu. Znači, kad je ona bila u radiju? U kojoj situaciji? Imala zato što si ti tvrdio za nju i za Anđel, ono je tu tek prije 2-3 dana počela s njim. Hvala ti, Irma. Ajde, čujemo i Zolu. Zola. Ja ne volim ovo ni komentarisati, ni sve, ali moram ovih glupost ovo što ima priča. Ja sam baš u par situacija s njim pričao i nevezano mene zanimalo mišljenje o svemu tom. I ono, kad uhvatim, znaš, Milane, na nas možda kamera neka i ne hvata i to ja ga pitam. Fata, ne brini, 360 se vata. Dobro, ja sam ga par puta pitao, rekao, je li moguće da ti je to sad, rekao, kako se osjećaš posle svega i to. Kaže on, Zola, vidi iskreno, da sam 100% ravnodušan, nisam još uvijek. Pa rekao je sad, sam svjestan, svjestan sam da taj odnos ništa više dobro ne donosi. Em što ne donosi njemu, isto tako ni njoj. Priča realno, više mu ne treba da se vraća u to. Želi čovjek da krene nekim novim putem, želi ova naredna dva mjeseca da pokaže neke svoje osobine, možda bolje i ljepše, da se tu malo zeza, sprda, odnos mu taj ne treba, ne pominjemo je uopšte. Zadnji put smo pričali kod Rehaba kad je pušten snimak onaj. Da, ja ne znam. I nekad meni, Milana, ja stvarno nekad i pričam. Spomenem i nju, spomenem i druge djevojke, pričam o svima. Ali znaš kako, ja baš sam pričao s Đedevićem. Ja imam te neke faze u reality, u luđačke što sam imao i ovdje ove godine. Na početku sam svoj, normalan sam. Pa uđem u neki odnos, pa uđem u neki drugi odnos, pa umuvanje, pa ovo, pa se zaludim. Pa došao sam u tu fazu da sam već na pola napolju. Upalio sam zdrav razum, a emocije su mi sa njom se počele nekako potiskivati same i nekako sam počeo dolaziti sebi. Sad, vjerojatno je neprirodno gledaocu koji gleda 7 mjeseci sve što se izdešavalo i konstantno vraćanje u taj odnos sa njom, vjerojatno mu je neprirodno. Ja, vidiš, nemam recimo ko ona, ja nemam ni problem ni da pričam o tom odnosu i da budem i opširan. Ne da kažem, a ne zanima me ona i da sjednem. Nemam problem, došao sam u tu fazu da čak i s njom, ajde, to zadnji put se desio neki konflikt, to da čak izbjegavam konflikte i biram riječi kad